I evo nas u sljedećoj epizodi ovog serijala Survivala, PvP Survivala. Igramo jedan na jedan, moj brat i ja, već znate, verovatno, mislim, verovatno ste gledali prošle epizode, ako niste, još jednom da podsjetim, treba da se roknemo nas dvojica, ko preživi, preživi, ko ne, šta mu radimo. Uglavnom, on je ja ispred mene, našao je dijamante. Nešto kašljem posljednje vrijeme, jako sam se prehladio, pošto inače zima. Ako niste znali, pogledajte napolje, ne samo gledajte te vaše kompjutere. Samo to radite ceo dan, kao ja. Aj, makar znam da je zima. I on je našao dijamante i sad je ispred mene. Ja moram da napravim portal pre njega, da bi dobio sve potrebne resurse. I sad će mi pući ovaj pik. A prokletih dijamanata nigde nema, naravno, zašto bi bilo dijamanata? Morat ću još malo se vratim da ispraznim inventar. Našao sam bio onu jednu pećinu. Samo sekund. Ne, nisam to hteo. Opcije, Mizix. Bio sam to smanjio zato što je na video jako glasno. Pošto sam tek malo pre pogledao kako su vide ispali i jako su glasni. A mi ćemo ih vjerojatno editovati. Sekund. Mislim da sam čuo lavu. O da, lavu sam čuo. Znači da su ovdje u blizini negde dijamanti. Ništa, idemo još uvijek ovdje. A, moram naći više ove dijamante. Mogu bi sad da počnem u stvari ovako da... Mogu bi ovako da krenem. Ako ne znate za ovu strategiju, evo sad ću vam pokazati, ali verovatno znate. Ako duže igrate Minecraft. Čekajte, ne ovu strategiju, ovo je strategija sakupljena irona. Za ovu strategiju, 1, 2... I ovdje krenem da kopam. Uvijek ostavite ovako dva mesta i onda kopate da bi vidjeli s ove strane šta ste našli, a da ne kopite bez veze kamen koji vam neće baš biti od velike koristi. Ju, ako nađem... Ja ne znam. Imam kontam dva staka ovog irona. Gdje mi je? Ovdje je prvi. Imam sedam u drugom. Šujujujuju, koliko irona. Ovdje se negdje lava čuje. Ovako. I idemo dalje. Znam da je vama jako zanimljivo. Kad ja kopam dijamante, znam, meni je isto. To mi je omiljeni deo kod ovih serijala, ovako, preživljavanje i to tako. Ali šta da radim? You got to do what you got to do. I još redstone-a koji ja mislim da mi više neće ni biti potreban, pošto ga imam previše. I nemam više ni mjesto, stvari. Tako da ako nađem dijamante... Dobro, izbacim kamen samo. Dijamanti, molim vas da se što pre pojavite, pošto ja nemam vremena više za ovo. Iiii, makar nešto korisno da nađem. Ovo ćemo pobacamo. To mi ne treba. Šta mi još ne treba? Ovako, Lapis, ako ne znate, novi update. Lapis vam treba da bi enchantovali stvari.
I to je sad njegova nova korist, pošto ranije nije ni za što koristio. Sada makar za ovo koristim. Izgleda ništa od ovih divanata. Ma da li me zezaš da nemam nijedan pik više? Ajjo, moram nazad. Mislim, mogu da kopam iron pikom, ali ako mi pukne iron pik... Brains. Šta je ovo? Zagavio sam se u zidu. Sad se penjemo gore. Sad moram da iskopam ovo ovako. Dobro, to ću raditi kad se budem vraćao. Moram napravim stepenice. Evo nas. I nestade hrana. Čovječ. E, ovo moram da držim pored sebe. Ovako ćemo. Kuda sam ja? Da, ovdje. Ne, pardon. Ovdje sam ja došao. Nisam ni vamo bio, moram da im šta ima ovdje. Još irona, dobro, to znam da ima. I nema ničeg više. Dobro, makar imam puno irona, sad mogu da pravim pikove. Valjda sam, da, ovdje sam došao. Evo i ovdje još. I evo ga izlaz, ja mislim, jeste, i ovo diskop, opa, haha, ne, možda i ne, i ovo je izraslo, ček, vrati se vam, vraćaj se, da zasadim, ostavim opet nepotrebne stvari, i... Treba će mi nova peć u stvari. To ne bi bilo loše. Napraviti to možda još jednu peć ovako. Ovdje još dve pećke da stavim. Ovdje zlato da pečem. Ovdje ovo. I ovdje ovo. E sad ostavljam ovo ovako. Treba će mi novi čest. I treći mi je drveta uskoro. U stvari ne uskoro, nego sad. Sad odmah će mi trebati. Ajde, otvori. A da, ne može. Ja mislim obavio ono. Dosta imamo nepotrebne stvari. Ovdje napravim hleb. Hlebac. I moram opet po... kako se to zove? Po drvo. Ne znam, svaki put se zabagujem tako i... Ne znam šta hoću da kažem. Šest komada. A, već je dosta, šest. Ovo, tamo dok se to sve ispeče. Ovo, namestimo ovdje. Op, nisam to vidio. Nego ovo. Opa! Bam! Rek! I reci mi samo da je strela pala dole. A, baš me briga, bre. Ja odo. Po drvo. Nisam sekiru ponov. Pa da li je moguće? Izgledat će pola ovih epizoda biti... Ja se vraćam kući jer sam zaboravio nešto. I dobro, imam drveta. Makar i za to. Kada će mi trebati? To je šljunak.
Zašto sam krenuo da pravim ovdje kad imam sekiru? Idemo... E pa da, u stvari ovo mi ne treba. Mogu ovako staviti. Hoće li sad? Neće još noć. Idemo gore. Aj, sad sam failo. Onaj prvi put je baš dobro išlo. Drest, nisam ni uzio. Šta je ovo, koji bug? Ne, za malo. E, da isječemo ovo drvo. Sad ću jedan stag napravim, tako da ne moram više da izlazim na ovo sunce. Sad ću živjeti život u rudniku. Zanimljiv je taj život u rudniku. Samo kopaš onako, bacaš kamen u lavu i pronalaziš dijamante koje nikad ne nalaziš. Koliko sam... Ajoj, malo. Treba će nam mnogo više ovdje reta. Ja pretpostavljam da mom bratu sad jako dobro ide. Ću ostaviti. Pošto on ima sve, a ja nemam ništa. 30... U stvari ja imam puno irona, to je moja prednost. Ne znam, možda i on ima puno irona. Ali ja baš imam puno irona. Ne znam šta da vam kažem više. Ako ovaj, za onaj naš server, ako ste igrali i želite opet da igrate na serveru, samo recite. Mi ćemo vidjeti šta možemo da uradimo da ga opet pokrenemo. Eto, to je još jedna novost. Ajde, dosta je 50. Ne treba, moram ja, u stvari to ću, dobro sad mi ne treba još to kasnije, kad budemo se borili, moram napraviti one noć apples. Idemo. Koja odakle je to pesma, iz nekog crtača retardiranog? Nekog ženskog na Wings ili tako nešto. Ne znam i zašto ja pričam uopšte o tome. Ali ono opušteno. Samo opušteno. Drvo ostavim ovdje. Kost ostavim. Ovo mi sve treba. Iron nek se peče. Zlato, iron, okej. Sve opušteno. Idemo. E, u stvari ne, idemo još. Treba mi iron pick. Treba mi što piči za jednog. E, i da, hoću stepenice da napravim. Treće mi drvo. A sad nemam, ja nemam kamena sad. Nevjerojatno vrijeme. Tako, to će biti dosta. Zazad. Ovdje neću staviti, ali valo moram staviti. Vam moram staviti stepenice, pošto me jako ne vraka moram se penjem. To je... Ovdje sam krenuo jesti. Ajde sad to treba kopati. A zato mogu iron pick u stvari da uradim. Aj, jel moguće? Na ovog ni stepenice postavim kako treba.
Cap, cap, cap. I onda sve iskopamo. Marš. Marš. Ne mogu još u stvari. Ovako. Kako ja nisam već dovde? Evo ga, da, dovde sam iskopao. A jel moguće? Ja da, mislim da ću morati još... Vid sad. Ću morati još jedan. Da iskopam blok. Koliko više ovo ide? Ja vidi, jedna stepenica mi fali! Jel moguće ovo? Jedna stepenica. Pa daj, nemo me zezot. I zašto sam ja ponov sekiru sad sa sobom? Nemam pojma. Da, moram još jedan da iskopam. Op. Zastoji na putu. Ova epizoda izgleda će biti Srđan uređuje svoj rudnik. Može li se sprinta na stepenicu? Lag. Može, opa, to je novo za mene. Vidite, ja neke stvari naučim. Eto, nisam znao da može se sprintati na stepenicama. Pošto ja inače ne koristim stepenice. Ja letim. Odlično. Opa. Trči bre. Tu smo. Daj mi leba. Sorry, ne. Ovo ćemo da pojedem prvo. Nope. Idemo dalje. Paklja. I nastavljamo. Potraga za dijamantima se nastavlja. Y je i dalje 12. To je dobra stvar. Jedna od dobrih stvari. A kako on tako brzo našao dijamante, ja stvarno ne znam, a pretpostavljam da je u stvari ušao neku pećinu, pa da našao. Evo ja već dva ovako, pa mi ne mogu da nađem dijamante. Evo sad imam X-ray. Ovo kamenje kopati, ko... Nemam pojma. Ne znam ni s time da poredim, to ne može se poredi. Ajde, ostati u stvari ovako. 16. A stvari moram da odem na kraj ovog rudnika. Da iskopam ovako. Moram u stvari ovo iskopati. Ajde, dijamanti više, pojavite se. Smorih se, žestoko. Koliko ne, jedan čak je 21. Znači... A da, ja sigurno nisam ovdje, ovdje ima manje od 21. U stvari možda ima 21. Opušteno. Naći ću ih valjda. U ovoj epizodi moram naći dijamant, znači imam još 3 minute još imam, ajoj, to još 2,5 minute moram da nađem dijamant. Najgaš ljuda. To može biti dobra stvar. Nešto me u grlu steže. Nemo mi smali da otkusam kako treba. Šta je ovo? Koliko sam ja ovdje dospio? Ha. He, ladno. Imam 15 levela, ali treba mi 30. Znači morat ću puno uglja iskopati, ali
za to prvo moram da nađem dijamante. Naravno, kao i uvijek. I sad će još manje padati u godine. Ali uvijek imam osjećaj da je iza šljunka, da su dijamanti iza šljunka. I uvijek imam jako čvrsto osjećaj za to, a mene tako mrzi da kopam taj šljunak. To je neviđeno. Hoće li više kraj? Iskopat ću ja ovdje prvo. Ovako. Moram i ovamo isto to da uredim. Opa, čekaj, baklje. Da se ne spavnuju slučajno mobovi. E, ovdje se čuje negdje lava. Oho. Ovo zvuči obećavajuće. Ovdje bi bio kraj epizode. Ove, ja se nadam da ste vi uživali. Naravno, ja sam obećao, to jest nisam obećao, nego ja sam se nadao da ću u ovoj epizodi naći dijamante. Ali ništa od toga, izgledat ćemo tek u sljedećoj. Ja se opet nadam. Znači te dijamante više, pa da mogu da napravim enchanting table i da završim više s ovim, odem da ga ubijem. To je, ovo je tek treće, znači imam još dve epizode da nađem dijamante. To je malo malo, ali šta da radim. Život je kratak, pojedi batak. Što bi stari dobri Kale rekao. Ništa ljudi, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte, subscribeujte. I napišite u komentare dobre komentare da bi ja mogao da nađem sljedeći epizod dijamanti. Ništa, vidimo se. Pozdrav!